Tvoj komentar u utakmici. Da, mislim da smo odigrali dva različita poluvremena. Prvo poluvreme koje u trenucima dobro otvorili utakmicu, bili u fokusu, znali šta nas čeka, znali da je ekipa Češke Republike jako razigrana ekipa, odigrala je fantastičan turnir, čestitam ovom prilikom. Znali smo imaju to autočavanje, jako dobro trčanje, da su energetski izuzetno dobro spremni, mlada, snažna ekipa i jako nezgoda za naš i neke naša tipične centre sa njihovom pop igrom gde su tražili da nađu rješenja. Međutim, igrali smo van kontakta, van igrali smo u prostoru umjesto da igramo u telu. Igrali smo u Dinaju na 10 metara umjesto ono što smo radili, vežbali Dinaj samo na liniji. U zoni šuta i ostalo hvatanje igrača na telo, zato smo i popili par nekih backdoorova i nekih laganih poena ispod koša gdje je bilo potpuno prazno. To smo napravili, popravili u poluvremenu, pričali o tome, odigrali jednu jako dobru odbranu i jako dobro trčali. Odigrali tranziciju i u toj tranziciji napadačkoj iz dobre odbrane naši lagane poene došli do jedne dobre pobjede, solidne pobjede. Završili smo turnir sa pobjedom i to je jedan mali detalj. I to je to, kontrolisali skok. Bogdanović je odigrao fantastičnu utakmicu i ceo turnir. Mislim da smo ozbiljno, na kraju krajeva, ozbiljno završili utakmicu.